ljudi, dobrodošli u moj novi video, dobrodošli na moj kanal. Danas pravimo malu pauzu od psiholoških tema i govorit ćemo o jednoj još važnijoj, po mom mišljenju, mislim, bar za tu svakodnevnicu i generalno život. To je jedna od onih tema kojima bih ja mogla stalno da tupim, jer mislim da mladi, pogotovo i ljudi generalno nikad ne postoji previše osvešćenosti što se toga tiče. Eto, to je neko moje mišljenje. O čemu se radi? Eto, kako to da formulišem? Da ovaj video bude kao neki podsjetnik, za neke ljude možda neće biti podsjećanje, a za neke možda bude buđenje o opasnostima koje vrebaju napolju, koje vrebaju kad izađeš iz kuće. Prvenstveno ću se obraćati većem delu moje publike, a to su žene. Ja nemam decu kao publiku, dakle, mene ispod 18 godina skoro uopšte ne prate. Najviše me prate od 18 do 24 i odmah posle toga bukvalno procenat ispod od 25 do 34. Nakon toga isto, sve do 60, do 70 godina, onako po starosnim grupama podeljeno me prate ljudi, tako da ja kontakt sa decom na ovom kanalu nemam. Ali recimo za ovako neke teme bih voljela da imam, jer smatram da treba im svako polugodište dovoditi u školu predavače koji će da im pričaju realne životne stvari, koje će da ih uče o odnosima, o svim tim intimnim stvarima. Dobro, ajde, droga, alkohol, petarde, to su i nama dolazili da pričaju o tome i o očuvanju zuba, ali ovo ne vidim da se pominje u osnovnim školama. I što je još veći problem, roditelji ne pričaju o tome sa decom. Ne ulazim u to iz kog razloga, niti hoću da osuđujem, ja roditelj nisam i ne znam kako je biti roditelj. Znam samo kako je biti dete sa kojim se priča o tome. Nema tu previše rano, znači tačno sve su mi na vreme govorili i upozoravali me i pričali sa mnom o pravim stvarima u pravo vreme, tako da nisam imala te nepripremljene momente kasnije u tinejdžerskom dobu ili evo sada kao u odraslom, da kažem. I već dugo želim da pričam o tim stvarima, jer negde osjećam da je to moja dužnost. Eto, ne znam. Smatram da je to dužnost svih nas. Da se o tome priča i međusobno da delimo tako iskustva i podsjećamo jedni druge i čuvamo, pogotovo što imam YouTube kanal i mogu da iskoristim to. Tako da, eto, hajde onda da krenemo. Znači, ja sam inspirisana, pogotovo bila za ovaj video, jer skoro mi se desilo da tako nekoliko stvari vidim da devojke rade i shvatim da nisu svesne opasnosti koje vrebaju napolju. S tim što želim samo da kažem, ne želim da izazovem paranoju kod bilo koga, niti da večeras neko ružno sanja i da se sutra okreće i umišlja da je svaki prolaznik serijski ubica, ali mislim da moramo da se osvestimo i da budemo jednostavno budni u svakom momentu i svesni svog okruženja. I muškarci i žene, nevezano kog ste uzrasta. Dakle, da, videla sam devojke, evo recimo primer, pošto sad ja vozim i u garažu idem po automobil, meni je to recimo mesto sa kojim gledam da što pre odem. Jeste to gradska garaža u kojoj ima prometa uglavnom, ali ljudi, najprometnije ulice kad ni meni trebalo da budu prometne nisu bile. A kada treba moja ulica u kojoj živim, koja je uvek prometna, kada mi treba samo jedna osoba da prođe, nema nigde nikog. Znači, to je neverovatno, tako da to prometno i neprometno uopšte nema blage veze. A ko je gledao moj video o psihološkim eksperimentima zna za slučaj, ostavit ću link ispod, gde je devojka vikala glasno u pomoć, sve komšije su je čule, da kažemo, jel, kao bilo je prometno na neki način, pa opet ništa. Mislim, znamo za one slučajeve gde u tramvaju muškarac popada tinejdžerku i ostali samo gledaju. Tako da toliko o prometu. Naravno, gledam da što brže dođem do svog auta, da što brže uđem u auto. Čim uđem u auto, uvek se zaključam, to mi je već navika. Nebitno je gde sam, da ne bih zaboravila, to uradim odmah, čak i kada krećem od svoje kuće negde, odmah se zaključam. Devojka u garaži, onako onoj polumračnoj, stoji, bleji, gleda nešto po torbi, malo se kucka, znači potpuno odsustvo na lokaciji
na koji po mom mišljenju ne bi trebalo biti tako odsutan i da kažem ne izvolite na neki način. Želim da pričamo upravo o tim stvarima. Znači, prvo i osnovno, ajde neka ovaj prvi segment bude vezan za opasnosti kad je reč o automobilu. S time mogu i stariji ljudi da se poistovete. Prvo i osnovno, uvek se zaključajte kada ste u kolima, ali uvek se zaključajte. Također, ne znam, davno sam čula za priču, što ne mora biti istina, ali jednostavno treba to imati na umu. Kad je na semaforu crveno svetlo i kada se nagužvaju automobili, znamo kako svi stavimo na mesto suvozača torbu, jaknu. Dovoljno da ti neko otvori vrata, uzme brzo to i utrči u suprotnom smeru. Gde ćeš ti da ga stigneš u onom krkljancu? Mislim, jednostavno pozdravi se sa stvarima. Na primjer, toliko stvari ima, da ne pričamo o tome što može stvarno neko pokušati da uđe u automobil. I zato smatram da je to prva i osnovna stvar. Drugo, ukoliko neko pokušava nešto da vam kaže, prozorčić ovako da otvorite prvo. Makar bio i policajac, ja ću se dotaći policajaca, vojnika i ostalih autoriteta uskoro. Toliko ima slučajeva širom sveta i to je fora koju već decenijama koriste svuda. Pokuca neko na prozor, pogotovo parking, garaža, ulice, tako neke lokacije. Pokuca i nešto kao da vas pita. Ili da vam kaže da vam je popustila guma. Ili da vam ne radi svetlo. Ili često znaju da slažu kao da ste ih ogrebali, pa kao izađite da vidite kako ste štetu napravili. Pokažite mi gde se nalazi to je to, znate gde je to i to, vi kažete da, jel možete, molim vas, da me odvedete do te radnje ili čega god. I na taj način vas namame da vi izađete iz automobila. U tom momentu, naravno, trebalo bi da ste zaključeni i da ne otvorite širom prozor, jer opet ostavljate mogućnost za razne stvari, već da otvorite malo prozor i šta god daje da se što pre rešite te osobe. Naravno, bit će divnih ljudi koji će zaista reći izvinite, guma vam je malo popustila i koji su 100% dobronamerni, ali to je problem što ti ljudi tačno znaju na koji način da iskoriste ljudsko ponašanje. I ljudsku dobrotu i dobre namere ljudi i gestove sa kojima biste se vi oduševili da iskoriste. To prvo. Drugo, po Americi se kruži ta priča, nisam čula kod nas da se to dešava, ali vredi je pomenuti. Ja sve što je na internetu uzimam onako sa rezervom, ali kažu da ti koji otimaju, koji siluju, pljačkaju, iz kogod razloga da to rade, stavljaju stvari na vaš automobil ili pored koje će vas dekoncentrisati i zadržati vas van automobila. Neki papirić, čak kažu da nekad stave i novac, stave i cvet, bilo šta, ili pored auta nešto stave, što ćete vi kad dođete osmotriti, provesti neko vreme gledajući šta je to, šta će to tu, ko je to tu stavio i samim tim dajete vreme dodatno osobi da vam priđe i uradi već šta god da namerava. Tako da, ne znam, ima nekih slučajeva, jedna devojka je rekla recimo da je našla papirić ispod brisača, nije ga otvorila, nego se odmah odvezla i onda kasnije kad je pogledala, tu nije bilo ništa napisano. Dakle, bukvalno samo nekoliko puta savijen papirić na kojem ne piše apsolutno ništa. I tako, ne znam, ako treba da to sve nekako uopštimo, osmotrite pre nego što prilazite svom automobilu, da li ima nešto iza gume, da li ima nešto ispod, da li ima neko sumnjiv u okolini, da li je neko sumnjivo vozilo parkirano pored i eto, to bi bilo to što se tiče tih stvari. Sledeće, da, ima recimo dobra fora da, što sam baš videla, a stvarno nije loš trik, kao da ostaviš muške stvari po svom automobilu tako da deluje da to vozi muškarac. Još jedna stvar, pomenula sam policajce, vojnike i tako dalje i to mogu da potvrdim svojim primjerom da je apsolutno realno da vam se desi. Kažu da treba biti isto oprezan i sa ljudima koji se preruše u policajce, vojnike ili zaista nađu negde uniformu, ali nisu, dakle nemaju značku ili nađu neko delo koje podsjeća, obuku se jednostavno slično, tako da vi izdaleka pomislite da je to zaista osoba koja ima pravo da vam zaustavi vozilo, da stavi blokadu na put i tako dalje. I onda kada vi zastanete, otvorite prozor, izađete iz automobila ili skrenete nekim drugim putem kuda vas oni usmeravaju da je recimo tu klopka.
Kažem, nisam čula da se tako nešto dešava kod nas, ali dok sam imala časove vožnje, znači još u srednjoj školi, tad sam imala, ne znam, 17 ili 18 godina, vozila sam sa mojom instruktorkom i u jednom momentu je muškarac koji je, mislim, delovalo da je policajac bez sumnje, signalizirao da skrenem, da stanem pored puta. I tu je bilo neko vozilo crno pored. I sad instinktivno ja sam, pogotovo tad, znači plašim se svoje senke, čovječe sela u auto, joj, ovako vozim, bukvalno, vukla vrat ko kornjača i u fazonu sam, ako nestanem, idem u zatvor. Obi smo tih prvih nekoliko sekundi pomislili da to je policajac, nema šta. Međutim, kako sam se nekoliko metara približila, vidjela sam da ona onako gleda dobro o čemu se radi i samo u jednom momentu rekla, ma ne, dalje, kao nastavi da voziš. To uopšte nije bio policajac, to sam ja vidjela tek kad sam se još malo približila, ali je delovalo kao da jeste. Možda je bilo nešto, možda je neko video 2 plavuše unutra, pa nešto poželeo, možda i nije, ali eto, sve jedno i da jeste da nije, to je dokaz koliko tebe to lako može da prevari. Tu se sad setim Milgrama i njegovog eksperimenta, imate i to u mom videu o psihološkim eksperimentima, koliko smo mi slabi na autoritete. Mislim, ti čim vidiš da tebe policajac zaustavljaš, mnogi ljudi imaju i strah od autoriteta, to neko strahopoštovanje, odmah staješ, ni ne gledaš, ni da li ima značku, ni ništa. Tako da mislim da, apsolutno i kada vas neko tako zaustavi, isto, prvo vi malo odškrinite prozor, jednostavno, ako je sumnjivo, bolje da budete sigurni da je zaista neko ko ima pravo da vas zaustavlja ili vam traži dokumenta i tako dalje. Sljedeće, kad smo kod vozila, ja se moram dotaći taksista i generalno sedanje u automobil sa nepoznatim ljudima ili ukoliko ste pripiti, šta god da je, to nije neka šuplja priča kojom vas roditelji zastrašuju. Znam da postaje naporno i meni ja ne znam koliko sam puta u životu čula od mojih nemoj sama taksijem i tako dalje, zovi nas, mi ćemo doći po tebe. Ali to stvarno jeste tako. Ja ne mogu da se opustim i dan danas, stvarno, jednostavno ne mogu u taksiju, jer nije prijatan osjećaj da si u tuđem vozilu, u vozilu nepoznate osobe i da može da te zaključa i odveze u bilo kom smeru. Ali zato znam za priče ljudi koji jesu doživjeli razne neprijatne situacije i tu je bilo i starijih ljudi i mlađih i stvarno ne kažem to bez razloga. Apsolutno treba biti oprezan sa time i ne ulaziti sam ili već ako se vozite tablica da se uslika, da se broji, prvo nikad u one divlje taksi ne ulazite po ulicama, nego, ne znam, ove neke sigurnije varijante, koliko sve to može biti sigurno. Mislim sad da se ne naljuti neki taksi, vozač, stvarno ima divnih ljudi, ali opet svuda ima, nažalost, i one druge strane, tako da, eto, dakle, broj taksi vozila, tablica, lokacija, pričajte sa nekim, nek vas neko sačeka. Sljedeće, ja moram da se dotaknem tih žurki, izlazaka, onog čuvenog pazi da ti neko ne sipa drogu, piće i slično. Kad se to ne desi nama i kad se ne desi nikome iz našeg okruženja, mi pomislimo, ma ko je ikada kome sipao drogu, piće, mislim, droga je skupa, jeste, baš će neko da ide redom i da nutka ovako. Kao prvo, hoće, okej, dosta puta sam i čula priče gde zaista sipano nešto u piće i to su mi pričali ljudi koji su to doživjeli ili recimo majke ljudi koji su to doživjeli. Pazite na svoju čašu, pazite na svoje piće. Ako vi morate da odete do toaleta, ako postoji neka osoba stvarno od poverenja, neka motri na vašu čašu, neka vam donose neotvorene stvari. Ima zaista priča, srećom, neki su se izvukli ljudi, neki nisu, nekima se slošilo tek kad su došli i već bili u svojoj sobi kod kuće, dakle kad su stigli na sigurno, tad je počelo da ih radi jer su umakli ranije sa te žurke, ali ima onih koji nisu imali sreće i koji su doživjeli nešto što ih je promenilo za ceo život. Ne znam, skoro sam čula da ima fora kao da uzmeš kiselu vodu ili tako neko piće
jer ćeš videti, jednostavno odreagovat će na bilo kakvu hemiju ili bilo šta da je ubačeno unutra, vidi se promena u piću, tako da eto ne znam, ali zaista treba biti oprezan. Evo upravo dok je video u fazi editovanja ja sam naišla na jedan tragičan podatak na Instagramu, u pitanju je profil kritički i zaista preporučujem da ga zapratite jer obrađuje veoma važne društvene teme. Dakle, u Velikoj Britaniji je ne samo porast sipanja droge u piće, već bolesnici imaju novu varijantu, a to je da ubrizgaju uz pomoć igle devojkama drogu. Tako da one prijavljuju gubitak svesti, gubitak sećanja, vidljive su modrice. Kasnije po jednoj prijavi koju možete da vidite na ekranu, devojka je ubodena u ruku, druga devojka od 19 godina kaže da je ubodena u butinu. To je također opasno jer naravno mogu da se zaraze i drugim bolestima preko igle, tako da eto ja sam zgrožena, nisam znala da to postoji. Također još jedan tragičan podatak po istraživanju iz marta ove godine koje je sprovedeno u Velikoj Britaniji, 97% žena je bilo seksualno uznemiravano. Druga stvar o kojoj želim da govorim, na koju sam također naišla na Instagramu, nevjerovatno, baš sad kada snimam ovaj video, profil Umetnost kaže, opet topla preporuka, u pitanju je aplikacija u koju vi unesete kontakte ljudi od poverenja i onog momenta kada se nađete u opasnosti, aplikacija će proslediti njima poziv sa tačnom lokacijom na kojoj se vi nalazite. Ne znam sada da li Androidi imaju tu opciju, ali za Apple proizvode znam. Doduše sad je to različito od modela do modela na koji način se aktivira poziv, ali postoji opcija da unesete opet dakle kontakte osoba u koje imate poverenje i onog momenta kada se nađete u opasnosti da uz pomoć samo jednog dugmeta, dakle za zaključavanje ili za pojačavanje zvuka, vi aktivirate taj poziv. To sam morala da ubacim, izuzetno je važno i nadam se da će vam biti od koristi. Sada idemo dalje. Pogotovo u tim klubovima, na tim žurkama, kada se mladi ljudi prepijaju jer ne znaju ni gde im je granica, ni šta sa čim da se meša, ne meša, nazdraviš s ovim, s onim i onda se oni obezdane i tu su odlična meta za ove koji gledaju kako da ih iskoriste. Smatram da uvek neko u društvu treba biti iole pribran. Jako je opasno kada grupica devojaka izađe i kada se sve uroljaju, ne znaju gde udaraju. Isto važi i za grupu mladića. Mislim, trebalo bi imati neku granicu kad se pogotovo ide tako po nekim mestima ili bar neko tu da bude u ulozi majke kao. Tako da to takođe. Sljedeće što želim da pomenem jeste što to neće uvek biti onako po stereotipu beskućnik ili neki muškarac koji je prljav i koji smrdi. To mogu biti najsređeniji, najuglađeniji muškarci, to mogu biti žene, to čak mogu biti i deca. Sjetimo se, ne znam, Ted Bundija. Prvo što, evo upravo ono što sam rekla, neko će tražiti pomoć. Tražit će vam neko ko deluje uglađeno, kao da nema šanse da bi kad išta loše vama uradio. On je tako mamio žrtve, serijski ubica koji je svaku devojku, ja mislim da je to bio on, svaku ženu je namamio tako što je tražio da mu ona pomogne, kao da on nešto prenese u svoj auto, kombi, šta god. I ono je kao, pa ajde da mu pomognem, sigurno da nije izgledao kao serijski ubica. I eto, što više delovo je vrlo uglađeno i niko nikada za njega to ne bi rekao. Oni nisu glupi, ti ljudi koji žele iz bilo kog razloga da vas iskoriste na bilo koji način, već znaju da ćete vi biti oprezniji sa muškarcem. Ali zato ako devojka radi za njih i predstavi se kao super gotivna osoba koju ste vi upoznali u ženskom toaletu, upali u priču s njom i ona vas zovne u separe sa njenim društvom, prećete otići sa njom jer mislite kao žensko je sigurno. I mislim, jednostavno želim da negde osvestim ljudi da ne mora uvek biti neki grozni muškarac. Čak za otmice dece, deca učestvuju u tome. Jer ako sam ja u parku i imam 5 godina, meni su mama i tata sigurno rekli nemoj sa nepoznatim čikama i tetama da pričaš.
ali zato ako me zovne dete od 7 godina malo sa strane da mi pokaže svoju kucu ili da se igramo žmurke, ja ću da odem za tim detetom. Dakle, imaju razne taktike kojima se služe. To jednostavno nije nikakva teorija, nego je zapravo vrlo logično kad se malo razmisli. Kad sam snimala video o modelingu, zbog čega mi se i dan danas javljaju devojke na Instagramu da me pitaju gde da počnu, koje agencije preporučujem, kako sigurne da budu da im se neće ništa desiti, a da uđu u taj svet. Stvarno treba biti oprezan. Pogotovo te, da kažem, industrije kao gluma, modeling. Smatra se da su žene te koje su ugrožene i devojke. U poslednje vreme sam shvatila koliko su i muškarci ugroženi, jer u tim industrijama ima dosta ljudi koji su homoseksualnog ili biseksualnog opredeljenja. I recimo, ako tebi treba neko ko je, lupam, reditelj ili ko održava casting, a on je homoseksualac i ti se njemu svidiš, proći ćeš isto kao što bi prošla i zgodna lepuškasta devojka sa nekim muškarcem. I kao što većina misli da je samo to za devojke problematična industrija. Dakle, za sve je apsolutno problematično. Kao što silovani mogu biti i muškarci i dečaci. Znači, ne bih samo da se ovo odnosi na žene. Tako da da, ima tih raznih castinga, raznih ponuda, svakakvi ljudi će vam se javljati. Dobro proverite ko je ta osoba, da li ta firma postoji, da li ta lokacija sumnjiva i tako dalje. Znači, toga ima stvarno dosta i kao što sam u tom videu pričala, uvek da neko zna gde ste, da neko ide sa vama, da pošaljete nekome lokaciju i tako dalje. Takođe, uvek imajte nešto kod sebe, recimo pepper spray ili tako nešto što će pre svega pomoći vama da se osjećate sigurnije i što na kraju krajeva može da vam stvarno posluži. To je to. Ja se nadam da je ovo pre svega držalo pažnju i da je ovo podsjetilo ljude da treba da budu oprezni. Niste kukavica, niste ludi, niste paranoični, mada iskreno baš me briga, može slobodno neko i da to misli za mene. Meni je bitno da ja znam da ono što je do mene, jer nikad nije 100% sve u mojoj moći, ali jednostavno ono što jeste, da se ja osjećam sigurnije, da ja mirno spavam, da moji roditelji mirno spavaju, da sam uradila. I moglo bi se o tome još puno pričati, toliko i primjera ima, i stvarnih primjera i primjera kao na koje treba obratiti pažnju, ali eto, jedan video je premalo za sve to. Tako da neka to bude to. Ja ću se sigurno na ovu temu nadovezivati još mnogo puta jer mislim da je mnogo važna. Vi možete u komentarima podijeliti svoje iskustva, svoje trikove. Ukoliko vam se dopao video, like, subscribe, znate već sve, da. Moj mail martasavatović@hotmail.com, tu mi se možete javljati za razna pitanja, naravno za konsultacije i možete skoknuti i do mog Instagram profila. Tako da, eto, to bi bilo to. Hvala vam puno što ste gledali video, ljubim vas i vidimo se u sljedećem.